Emisija Ekstremi na televiziji Most, kao i obično, premijerno sredom u 21 čas. Znamo da je ponuda bogata na televizijskim kanalima, ali imamo zaista kvalitetne sagovornike, vrsne prijatelje emisije Ekstremi, tako da skraćujem uvod i pozdravljam ih. Imamo sijaset tema na dnevnom redu. Sa moje leve strane, istoričar, politički analitičar i glavni urednik internet portala Vidovdan, Milovan Balaban. Hvala vam, Milovane, što ste i večeras pronašli vreme za emisiju Ekstremi. Hvala i vama na pozivu i naravno uvek ću se odazvati. Sa moje desne strane, specijalista medicine rada, doktor Milenko Babić, takođe uvaženi prijatelj emisije Ekstremi i pokrajinski poslanik Socijalističke partije Srbije u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, naglasit ću to, izabran direktnom voljom naroda, građana. Ne podcenjujem one koji su izabrani na listama, ali posebno poštovanje onima koje su građani birali imenom i prezimenom. Hvala lepo na pozivu i evo isto kao kolega i ja ću se odazvati kad god treba. Gospodo, pitanje je odakle i krenuti u ovom galimatijasu, nažalost, tema, ali evo, gospodine Balaban, vidimo da je gužva u 16-tercu unutrašnje politike u Srbiji. Šta u ovom trenutku mislite o merama Vlade Republike Srbije kojima se želi preduzeti štednja? Vidimo veoma, veoma podeljene ocene u stručnoj javnosti. Naravno da je reč u određenoj meri o nepopularnim merama, iako mi se čini da se pristupa uvek iz ugla onih koji će biti oštećeni. Možda je to nepopularno za jedan deo građanstva, populacije, a možda će biti popularno za blizu milion nezaposlenih, možda i grešim. Ali evo, krenimo možda od tog pitanja. Vidimo da su i mnogi lekari, specijalisti oštećeni. Nekome je to naravno možda par hiljada dinara malo, a nekome ko otplaćuje kredit za neki stan ili auto nije malo i tako dalje. Hajte da možda iz nekog neekonomskog, pošto niko u ovom studiju večeras nije ekonomista, već iz jednog ugla građanskog i intelektualnog porazgovaramo o ovoj važnoj temi. Svakako da su mere koje vlada preduzima neophodne. Znači, nekakve mere su neophodne da bi ova država koja je jako dužna, prezadužena, da bi nekako isplivala. E sad je veliko pitanje da li je taj put koji je vlada pokazala sa ovim merama, znači da li je taj put koji je trasiran dobar. Tu dosta stvari treba proanalizirati iz više uglova, pristupiti svemu tome da bi se to videlo. Dakle, ako vi subvencije skinete, i to dosta neselektivno, znači ne sa jednom selektivnom metodom da vidimo šta ide u proizvodnji, a šta ne ide. Ako skrešete plate u javnom sektoru, što i nije donekle loše, s jedne strane, sad vi kako ste naglasili, te mere koga pogode, njemu će svakako biti loše. Ako podignete nižu stopu PDV-a, koja će pogoditi prvenstveno prehrambene proizvode, što je jako problematično i što će pogoditi našu privredu, ovu što je preostala, pritom gurate, favorizujete privatni sektor na uštreb državnih investicija, a pri svemu tome svi znamo da budžet se ne može puniti, to radite da bi punili budžet se ne može dugoročno puniti na taj način. On se bez proizvodnje ne može puniti, proizvodnja nema bez investicija, proizvodnja nema bez pokretanja nekakvih državnih investicija ili čak neke vrste new deala državnih radova, mobilizacije stanovništva i tako dalje. Šta hoću da kažem? Da u ovim merama se prepoznaje onako i senke prst MMF-a, na kraju krajeva vlada isklopila novi aranžman sa MMF-om, i to su mere koje praktično mi sledimo poslednjih 10-12 godina
dakle, pod instrukcijama MMF-a. Ja moram čisto da naglasim da MMF je akcionarsko društvo koje je osnovano 1944. godine, da najveći paket akcije imaju Amerikanci, zatim Japanci, Francuzi, Englezi i tako dalje. I MMF je tu da ispunjava prosto njihove interese, interese velikih globalnih korporacija i transnacionalnog kapitala. Prema tome, da zaključim, te mere svakako će u početku dati nekakve rezultate, ali ako se ne bude nešto preduzimalo konkretnije na povećanju proizvodnje, po meni teško može da dođe do zaposlenosti, a mi ove dugove koje imamo i koji se stalno uvećavaju, moći ćemo da servisiramo samo prodajom naših javnih dobara. Tako da mogu da kažem da sam dosta skeptičan kad su u pitanju ove mere. Zahvaljujem gospodin Balaban na vrlo korektnom i argumentovanom odgovoru. Doktore Babiću, evo namjerno sam pomenuo i neke vaše kolege lekare koje će ovo pogoditi, jer ne mislim da ih favorizujem, ali reč je o dosta odgovornom poslu od koga često zavise i životi ljudi. S druge strane, naravno, treba uvažiti i ono što govore predstavnici vlasti, da naprosto ukoliko nemate odakle da, iz koje kace da zahvatate, da narodski tako kažem, besmisleno razgovarati o visini bilo koje, kog ličnog dohotka. Pa, ja se tu slažem. Jednostavno, ne znam, ja bar ne znam, mislim da se nije izašlo sa nekim presekom stanja pravim po meni. Šta to sad znači i koliko to što dobijemo na mostu ćemo da izgubimo na Ćupriji? To nisam shvatio do kraja, možda nisam dovoljno ekonomski obrazovan, informisan ili tako nešto drugo. Ono što je sigurno, kad nema, nema. Kako će se to preliti i ko će više tu podneti tereta, ko manje, ja to ne znam. Ali možda smo mi malo kratke pameti i evo ja ću se truditi da u toku emisije nešto kažemo i oko tih privatizacija koje su urađene tako kako su urađene, jer mislim da je takve privatizacije pljačkaške, to od puno ljudi čujemo, ali to je zaista to je tako i prosto čovjek ne može da shvati da su ljudi terani na ulice i sad ti isti koji su tako radili i privatizovali, sad se oni busaju prsa, dajte nama prirodu da vodimo, gde da je vodite? Tu gde ste vodili, ona je tu takva kakva je. Sigurno je sa toliko malo zaposlenih, sa toliko puno nezaposlenih, sa toliko puno penzionera, sa toliko puno raznoraznog javnog sektora, to je praktično ne može. Mislim da ne znam kako je zamišljeno sve to da funkcioniše iz onoga što sam pročitao u štampi. Da li je to sad dovoljno para, na kom, u kom vremenskom periodu, koliko će to dugo da traje, ja to nisam shvatio. Pomalo ja imam utisak da je to više onako, kako bi to i rekao, prosto nisu se, možda i jesu, ali ja to nisam video, da se leva i desna strana, što kažu ekonomisti, pokazala, e sad, šta imamo, a šta nam fali i na koji način ćemo to da nadomestimo. Prosto, verovatno je tu bilo još mera. Možda će to biti iznuđene mere nekad kasnije, da oni koji zaista imaju puno i mnogo i nemerljivo mnogo, da oni neki deo toga što su oteli na ovaj ili na onaj način, dato im je na ovaj ili na onaj način, tih modela privatizacija je toliko bilo da, a sve i jedna je, imam utisak takav, redko koja je poštena bila, da prosto i odatle se jedan deo prelije i vrati državi. Želim da podržim ovu vašu tezu, doktore Babiću, pogotovo ako se uzme u obzir da su predstavnicima, mnogim predstavnicima političke elite u Srbiji, ideal i uzor bili Vladimir Putin i ljudi iz njegovog okruženja. Pa ako je toliko godina unazad Putin referentni okvir, zbog čega ne bismo primenili nešto iz putinevske politike, a to je ono što vi, doktore Babiću, sada sugerišete. Naravno, mi se ne zalažemo da bilo ko ide na robiju
ili da izgubimo domaće bogate ljude, naprotiv, ali da ono što je nezakonito stečeno ili ako ste na lakši način dobili enormna sredstva, da se deo toga vrati i majici, domovini. Tako je radio Putin. Tako je. Tako je, upravo. To, i ja se za to zalažem. Gospodin Balaban, ili imate nešto u vezi s ovom paralelom? Pa, svakako podržao bi ja, s tim da Rusija je mnogo veća država, a ovdje su ipak nekakvi koraci učinjeni u borbi protiv korupcije. To treba podržati, institucionalizovati vremenom i onda možemo se nadati nekakvim rezultatima. Svakako vidjet ćemo kako će to ići. Dobro, gospodo, nećete se ljutiti što ćemo malo skakati sa na prvi pogled raznorodnih tema, ali dosta je aktuelnih stvari i gledalci od mene to očekuju. Doktore Babiću, vi ste pokrajinski poslanik Socijalističke partije Srbije. Imali smo izbore u opštini Vrbas. Iz ugla posmatranja uskog vaše partije, 24% za SPS u Vrbasu je odličan rezultat. Međutim, iz ugla činjenice da naprednjaci imaju bezmalo nadpolovičnu većinu, to jest nedostaje im jedan odbornik, i čujem različite informacije o tome šta će se događati u samom Vrbasu, iz tog ugla gledano reč je o neuspehu. Da ne pričamo tek kako Demokratska stranka, koja je osvojila 18%, sagledava svoj rezultat, i još je zanimljivija činjenica da su svi ostali, pa i neke u Republičkoj skupštini parlamentarne stranke, ostale ispod cenzusa. Kakva je ocena, zaključak i na što ukazuju rezultati iz Vrbasa? Moj lični utisak i moja lična ocena je da je SPS tamo postigao dobar rezultat, generalno. Ono što ja mislim da će SPS taj rezultat imati i kad budu neki opšti izbori ili blizu toga, čak možda i bolji, verovatno naprednjaci su sada u naletu, u zaletu. Nisam siguran da u opštim nekim izborima će imati taj rezultat i mislim da bi bila njihova greška da sami sad prave vlast, a možda mogu, čuju se i takve priče, s obzirom da onda se zna da je samo jedan odgovoran. Ne znam kako će se ta priča završiti. Mislim da generalno mislim da je SPS tamo dobro prošao, da je taj rezultat dobar, i mislim da se nešto bitno, jer i u prošlim izborima je on imao blizu taj rezultat, i mislim da je to za SPS sasvim dobar rezultat u Vrbasu. Gospodin Balaban, kako sagledavate rezultate iz Vrbasa, a i kroz prizmu ukupne političke borbe u Srbiji? Pa, rezultati u Vrbasu svakako potvrđuju jedan trend koji naprednjaci imaju. Dakle, jedan rejting izuzetno visok, baš izuzetno visok. Retko ko je u posljednjih, ne znam da je iko u posljednjih 12-13 godina imao toliki rejting. Dakle, oko 40% glasova su dobili. Sa tim su dobili polovinu mandata. I mogu još da primetim da je karakteristično za ove izbore u Vrbasu, onda ću pokušati da je povezan i sa pokrajinom i sa republikom, karakteristično je da je došlo do ukrupnjavanja. Praktično imamo naprednjake, imamo SPS i imamo Demokratsku stranku koja je dobila 18%, bila je treća, a da su ove manje stranke praktično počišćene sve. Što znači da se politika sve više koncentriše u strankama na vlasti. Da one dižu rejtinge, naravno one i raspolažu nekakvim mehanizmima vlasti koji im omogućuje bolju promociju i tako dalje, ali to ne opravdava opoziciju koja nema rešenja. Jer kritikovati samo nešto nije rešenje. Moraju se nekakve alternative ponuditi i ubediti građane da ta alternativa nečemu vredi. Dalje, ovi izbori pokazuju da, a to je već u nekoliko opština učinjeno prethodne godine, da se ipak znatno promenilo raspoloženje kod birača u Vojvodini, i to je sve rezultat jednog procesa koji traje od pobede Nikolića na predsjedničkim izborima, od preuzimanja vlasti od strane naprednjaka u koaliciji sa socijalistima. I taj trend, dakle, još uvek traje. On
se zadržava prvo zbog, po meni, jedne bitne borbe protiv korupcije koju je Aleksandar Vučić pokrenuo, i tu je pogođena jedan jako bitan nerv naroda. To je borba protiv nepravde. Mnogo je bilo nepravde. Gospodin Babić je spomenuo privatizacije. Te nepravde je jako mnogo bilo i narod je ogorčen bio, ali to neće moći dugoročno da održava, dakle, rejting. To je diglo rejting donekle. Sama situacija da je stranka na vlasti i tako dalje. Tako da, situacija sada generalno u Vojvodini, kao što rekoh, se promenila. Kako će, na koji će način to koristiti naprednjaci, da li zajedno sa socijalistima, najverovatnije, i tako dalje, da vrše pritisak na vlast u Vojvodini, to ćemo videti kako će ići, a možemo o tome kroz priču o Republici nastaviti da pričamo, da sad ne dužim baš mnogo. Da, upravo je to moje naredno pitanje, da, tako da nastavit ćete u narednom bloku odgovora. Doktore Babiću, kako vam kao pokrajinskom poslaniku izgleda nastojanje opozicije, to je i vaša stranka, sada, da se izdejstvuju prevremeni pokrajinski izbori? Evo, gospodin Balaban govori o evidentnom promenu raspoloženja u Vojvodini. Ne radi se samo o Vrbasu, imali smo prilike da vidimo i Srbobran i Apatin, vidjet ćemo i Odžake, i nedvosmisleno je da je došlo do velike promene u biračkom telu i u raspoloženju građana. Međutim, s druge strane, demokrate kažu matematika u Skupštini je jasna. Tu su naravno važan faktor i gospodin Pastor, pa i Liga socijaldemokrata. Kakav je vaš utisak, vaše saznanje? Pa, ja lično mislim da matematike ima i nema. Zašto ima i nema? Mislim da ova druge dve bitne stranke u parlamentu Vojvodine bi možda i mogle se sa njima dogovoriti, to je SVM i Liga. Međutim, ima nešto što u toj matematici brka stvari. Mislim da se teško može sa pet radikala dogovoriti, a sa ovih 59 koje demokrate imaju, teško može takva matematika da se napravi. Možda može neka druga, i to je za neko drugo vreme, ali matematika sad tako gledana ne može. Tačno je da se promenilo puno toga. Ja bih samo dao jednu opasku vezanu za ovu borbu protiv korupcije. Ako, po meni, ako ona ne bude, da tako kažem, malo brža, mislim da to ipak dosta sporo ide, možda i ne može, ja nisam pravnik pa neke stvari ne znam, ali vidimo da dižu se te neke tužbe, optužnice, u stvari izmaklo nam je nekoliko ljudi koji su bili apostrofirani u startu, pa ne vidim da se nešto tu miče puno. Mišković je bio u pritvoru puno, dugo, ali realizacije, da tako kažem, šta se dobilo time, za sada je to okej, što je tako, ali to ne može da traje u beskraj. Znači, verovatno, ako se bude htelo na rejtingu da radi još i više, onda će se na neki način morati ubrzati, donositi neke presude, da li oduzimati imovina, da li ne oduzimati imovina, kome, kako i tako dalje. Znači da tu matematike i ima i nema, ali je verovatno tu vrlo bitan i taj, da tako kažemo, strani faktor. Mi smo se sad već svi navikli da nam neko sa strane viče no, ovo možete, ovo baš i ne možete. I mislim da tu sad sklop svih tih činjenica koje smo obojica nešto spomenuli, verovatno ima i nešto što nismo, će dati neku rezultantu, ali čini mi se da neki opšti izbori idu na proleće. To je ovako moj utisak. Gospodine Balaban, pre nego što se dotaknemo teme opštih izbora, kako sagledavate ovu na izgled vrlo paradoksalnu činjenicu koju doktor Babić pominja, koju mnogi zaboravljaju, da recimo postoji u vrlo širokoj paleti ideoloških opcija u Vojvodini možda i način da dođe do sporazuma o prevremenim izborima, ali da najžešći desničari, srpski radikali, sa gospodinom Pajtićem imaju
većinu u Skupštini, da su oni zapravo branioci postojećeg status quo u pokrajini. Pa ono što možemo da vidimo golim okom, to je da se radikali nikada nisu pomirili sa snagom, jačanjem i snagom Srpske napredne stranke i da nikada nisu mogli da se izdignu iznad tog ideološkog i ličnog animoziteta i da ih je to i koštalo upravo jako lošeg rezultata na prethodnim izborima i da ih to košta saveza sa praktično najjačim ideološkim neprijateljem, to su ne znam Demokratska stranka Bojana Pajtića, da oni praktično održavaju taj jedan tu jednu vlast koja evidentno u ovom trenutku nema legitimitet u narodu. Naravno, legalitet ima jer dobili su izbore, formirali legalnu vladu i tako dalje. Tako da u tom ključu vidim radikale i to je zaista jedan paradoks i mislim da oni samo sebi štete. I da neće nikom naneti štete nego sebi i da će se urušiti još više. A što se tiče republičkih izbora, oni mogu vrlo lako da se dogode u februaru zajedno sa izborima u Beogradu, jer kao što reče gospodin Babić, strani faktor tu sem još nekoliko stvari igra značajnu ulogu. Bilo je bitno stranom faktoru da se završi, dakle da se sklopi Briselski sporazum, znači sa našom južnom pokrajinom, da je ona dobila praktično polupriznanje, ne možemo još reći da je dobila priznanje, ali polupriznanje, i ostala je na toj trasi koji sve više grabi ka priznanju, i da se taj sporazum implementira i da krene proces praktično integrisanja Srba u kosovsku kvazi državu, je za nas, Hašim Tači bi rekao da je država, jel? Taj proces će se zaokružiti 3. novembra sa izborima na Kosovu i mislim da pritisak koji Vučić i naprednjaci konstantno imaju za izbore, mada se on javno ne pokazuje, ali taj rejting njihov prosto traži jedan stav pozitivan o izborima. Mislim da će gledati to da kapitalizuju, da uz izbore u Beogradu, a sa Beogradom je pokrenuta ta lavina, znači mogućnosti sveopštih izbora, mislim da će gledati da to kapitalizuju, a mislim da će i blokada stranog faktora popustiti, pošto su određene stvari urađene. Kao što rekao oko Kosova, ekonomske mere, dakle sklopljena aranžman sa MMF-om, i moguće je da će imati praktično i naprednjaci i socijalisti, kažem moguće, jedan drugčiji pristup prema situaciji u Vojvodini, koji bi omogućio da eventualno posle tih sveopštih izbora, ako se raspišu, čak i preuzmu vlast u Vojvodini. Ali o tom potom, za sada još uvek Pajtić stabilan, ali to se može promeniti za par meseci. Činilo se i da je Đilas veoma stabilan, pa su se stvari promenile. Doktore Babiću, kako gledate na ovu analizu kolege Balabana u vezi sa republičkim izborima i sveopštim izborima? Moj stav je otprilike sličan. Mislim da ti republički izbori sleduju iza svega ovoga. Nas sad očekuju izbori u Odžacima, gde će otprilike biti slična priča kao u Vrbasu, i prosto sledeća faza je neka i Vojvodina, verovatno, i Republika. Ono što kažem ja, kako će se matematika tu napraviti, zavisi od puno faktora. Isto tako i ja mislim da je strani faktor tu dosta prisutan, tako da prosto to tako mora biti. Nekako imam utisak da smo se i mi pomirili da to tako mora biti, a ne znam zašto baš mora, međutim, evo, to je tako. Nadam se da ti izbori
sad sve više liče na rat, ali mi idemo iz izbora u izbore, a ova ekonomska situacija i sve to što prati, mislim da ima sve više gladnih. Ono što se zaboravlja, mi smo takav narod da jako zaboravljamo, to je ono, ja se ponovo vraćam, mnogo naroda je ostalo na ulicama, besmisao je jedan ogroman, ne zna se ni gde će, ni šta će. Kod mene u ordinaciju dolazi, recimo prošle godine je bilo preko 4000 ljudi, svakog sam pitao od ovih mlađih od 30 godina, a interesantno je da tu je 70% ne rade ništa. Svako sam pitao šta radiš. Ne rade ništa. Od onih 30% opet je 60-70% STR, kafići, neprijavljeni, o penzijama niko ni ne razmišlja. Tako da bojim se da je polako ušla jedna situacija i onako jedan trend da ti mladi ljudi ne znaju sa sobom ni gde će, ni šta će, ni kako će, i ako se u nekom relativno kratkom vremenu ne promeni, ne stvore se sistemi. Ono što meni lično smeta je da su svi ti sistemi koji su nekad bili, počevši od te čuvene SDK, prvo je ona srušena da bi moglo da se uradi ovo što se uradilo. Ako se ti sistemi ne budu počeli postavljati ponovo i ako ne krene neko zapošljavanje u proizvodna zanimanja, jer svi ovi što sad studiraju, ja sam onako bio prosto frapiran, svi studiraju neke menadžmente, kome ćete biti menadžeri, pa baš ne znam u kome, ali eto, pa onda te više poslovne škole, pa vakve, pa nakve, svi bi da budu sekretari, a da proizvodna zanimanja se niko ne otima. Mislim, to je stvarno strašno. I neodrživo. I mislim da neodrživo, tako je. Ako privreda koja će dati novu vrednost ne krene na bilo koji način, znate kako, nije tako loše što su prodate pekare, mlekare, poslastičarne i ne znam šta, ali ono što je strašno je zemlja. Prodata je i prodaje se zemlja, to je ono što je strašno. I kad dođemo, ja evo pokazat ću vam kako je jedna dobra firma. Imate priliku. Evo, recimo, ovo je jedan od modela privatizacije koji je bio u Vojvodini, u Srbiji celoj. Recimo, jedna odlična firma koja se zove Labudnjača, prodata je 2006. I tu je karakteristično model kako je prodata. Ja ću samo ukratko probati da to, znači, pet predstavnika je, jedan je pomoćnik u Ministarstvu privrede, on je predsjednik komisije tenderske, zamjenik je direktor Labudnjače, članovi su predsjednik opštine, jedan saradnik u poljoprivredi i šumarstvu i predsjednik sindikata. I sad, kad je došlo do toga da se radi privatizacija od sedam firmi koje su konkurisale, četiri su kao prošle, jedna se odmah sama isključila, i kad je doneta odluka, predsjednik opštine Bač je imao hitan posao u negde u inostranstvu, on je morao da ode, a znamo da nije bio tamo, nego je prosto izišao. Zašto je izišao, to će nekad neko morati on da objasni. Jednostavno nije se pojavio i već tada se znalo, jer je tada, kad je 2-2, onda je, a nije bilo 2-2, jer je i direktor bio uzdržan. Tako je prodata Labudnjača, koja je bila tako dobra firma da često ni berza nije izlazila sa cenama, Novosadska berza nije izlazila sa cenama dok Labudnjača se ne pojavi. Tada je bilo 330 radnika, danas ima 15. I još je bilo povremenih, ovi su bili stalni radnici, danas ima 15, vjerovatno je to bilo puno 330. Ali je sigurno, aj sad da ja malo na pamet kažem, 150 ili 200 porodica moglo da živi od tela Budnječe, danas ima 15 ljudi koji tamo rade. Da ne spominjem šećeranu u Baču, koja je prodata za 3 evra i ne samo u Baču, a samo kroz staro gvožđe se skinulo 1 000 000 evra, i tako je lako biti i pametan i veliki privrednik i tako dalje. Ne mogu da verujem da, recimo, nas je sve tera na 24 privatizacije da se provere, a ovakvih privatizacija kao što je Labudnjača privatizovana, da ne govorimo o ovim cementarama i da ne znam šta sve ne, mi bi mogli, ja mislim, da organizujemo samo te privatizacije da se preispitaju, da to radi
10 sudova ili ne znam sad koliko, i da se neke stvari vrate iz svih ovih privatizacija, jer ovo je katastrofa. Ovo sad kad odete u bar, što je crna rupa, tamo nema 800 ljudi da radi, od toga je 500 ili 600 u raznoraznim administracijama, pa i dom zdravlja i policija i škole, a možda 200-300 ljudi da radi u privredi. To je katastrofa. E kako možemo očekivati tu bilo šta, ja to ne razumem. Znači, za mene je stalno, ako ne tu proizvodnju neku ne krenemo. Kažem ja, pekare, mesare, to je moglo. Sad se priča da se i zemlja prodaje. Oko licitacije zemlje, evo, mene čudi da niko od političara ne pokreće pitanje licitacije državnog zemljišta. Ja sam juče ujutru bio u opštini Srbobran da proverim da li je moguće. U Baču sad ima 40-ak ljudi koji rade, sa kojima se radi van sudsko poravnanje, kad su sve završili, skinuli letinu. To je jasno da je tu kriminal u pitanju. Ali nemaš s kim da se dogovoriš. Niko to se sada, ne, mi to ne možemo jer je to sve povezano. Ko je tu s kim povezano? Uglavnom, značajna stavka u budžetima i opštinskim i verovatno i ovom državnom budžetu je iz tih privatizacija, a one, znači sad je model takav, ne, ja sad licitiram na 80.000 hektar i oteram ove koji mogu da žive od te zemlje, jer nemaju para da to plate, a onda i ovi ne plate i na kraju rade van sudska poravnanja neka. Koliko će to ispasti, vidjet ćemo na kraju. Ja sam kao član odbora za poljoprivredu danas bio u inspekciji, tražio od njih izveštaj da vidimo o čemu se radi. Tamo sam podneo zahtev u Baču od predsjedniku komisije da mi i on da svoj izveštaj da vidimo o čemu se tu radi. Jer ovi ljudi u Srbobranu kažu mi nemamo taj problem. Ne može da uđe u posjed zemlje dok ne plati, ali u Baču ulaze. I to ne sad ove godine, nego i prošle i pretprošle, i stalo su tu neki dilovi, neko s nekim se tu dogovara i tu je budžet drastično oštećen. Znači, takvih priča imate sijaset. Džabe, borba protiv korupcije, ne džabe, nije džabe, ali jednostavno sve je tu u ovakvoj sirotinjskoj, kaže, gladnom keru i muva dobra, a mi prosto, evo, znači tu gde možemo da uzmemo novce, svi tu nešto filozofiraju, svi tu nešto, koga god tražiš, pa čekaj, ja tražim kao pokrajinski poslanik, na kraju sam morao i tako da kažem, dajte mi podatke, ljudi, imam po zakonu pravo na dostupnost takvim, to su javne informacije. Kako će dobiti, evo ja ću se truditi da obavestim, da li će mi inspekcije dati, mislim da one možda i hoće, ali nisam siguran jer mi je prvo predsjednik Skupštine opštine rekao daću ti podatke, pa onda rekao znaš šta, vidi to sa predsjednikom komisije za licitaciju, ovaj mi kao pa ajde podnesi ti zahtjev, ali evo vidjet ćemo šta ćemo, kako ćemo, i prosto to se sad voza već 2-3 nedelje, sam ja to, ja probam to da dođem do podataka, međutim ne može. A niko se drugi ne trudi i ne proba da kaže, čekajte ljudi, da vidimo, ogromna su sredstva, da ja sad ne licitiram, samo razlika u ove i prošle godine sredstva u opštinskom budžetu su, kažu mi, oko 12 miliona, ne znam da li je tačan podatak. 12 miliona čega? Dinara. Gospodin Balaban, evo nas ponovo kod ove izuzetno važne teme koja je možda i suštinska i tačno je, čini mi se ovo što dr. Babić govori, da bez obzira na pritiske i zahteve iz Evropske unije za 24 privatizacije, niko nam ne brani da istražimo 240, ako je bilo spornih i nepravednih, i da se deo, makar deo te nepravde ispravi, bit će dobro. Svakako da je to tako, ali moramo uzeti u obzir da je čitav ovaj sistem 12-13 godina, od 2000. godine funkcionisao tako da je favorizovao znači uvozni lobi koji je opet u jednoj zajednici sa opštim paketom mera propisanim od MMF-a i tako dalje forsirao dakle strane proizvode i forsirao dakle velike svetske korporacije. To je uopšte problem čitavog procesa globalizacije, koje ja zovem prosto tsunami globalizacije kojim smo mi zahvaćeni posle 2000. godine, posle petooktobarskih promjena,
I uopšte te privatizacije, te 24 i ko zna koliko još, su naravno sve sporne. Ali to je išlo na talasu jednog sistema koji je, možemo čak reći, s jedne strane su to petooktobarske promene naroda, a s druge strane taj sistem je instaliran, ta opozicija se spremala, uvežbala i ona je došla u jednom trenutku na vlast, potpuno povezana i uvezana sa znači svetskim transnacionalnim kapitalom, a elita koja se stvorila je integralni deo svetske elite. Tako da tu je veliki problem otuđenosti elite od naroda i ta elita prosto i nije tu da ispunjava neke interese narodne. I zaista Srbija je tu u velikom problemu. Sad ja pojedinačno idem, ja sad govorim u globalu kako stvari stoje. E sad, tome stati u kraj, stati na put, da budemo iskreni, jako je teško. Ali je nevolja što se tu ne vide opšti koraci. Sem zaista pokušaja, ja sam i naglasio kad sam rekao borba protiv korupcije, to treba da se institucionalizuje. I prosto to mora da zaživi, jer to će ostati jedan, ako ostane ovako, ostaće znači jedan pokušaj borbe protiv tajkuna, borbe protiv kriminala i tako dalje. Ako to ne uspe da zaživi. Tako da tu su zaista veliki problemi. Kao što rekoh, uopšte ekonomski problemi države, i tu ne treba uopšte mnogo pametan biti. Ako mi ne pokrenemo proizvodnju, mi nećemo imati praktično ni čime da punimo budžet, ni nećemo stvarati novu vrednost, nećemo imati ni mesta, firme, privredu gde da zapošljavamo ljude. Ja ne vidim, i to je meni najveći problem, ja ne vidim ni da ova vlada za godinu dana je krenula u tom pravcu. Štednja je jedno. MMF je, znate, govorio svima da štede. I Grčko, i svima. I posle tih mera štednja oni su još zaduženiji. Mislim, tako da ne vidim taj jedan sinergijski efekat vlade i naroda. Da se na taj način priđe narodu. Ja cenim, postoje pokušaj. Pogotovo bih rekao da kod Vučića postoje pokušaj da priđe, ali sve ostalo, čitav mehanizam ostali govori da se ostalo na jednoj staroj trasi i imate uopšte slične procese kakvi su bili 2001. godine. Dolaze vam ljudi koji su studirali, ne znam, u Americi i tako dalje, pa kao što je sad došao Lazar Krstić, ja time neću da negiram čoveka u startu i a priori, jel? Ali prosto neki procesi se ponavljaju i veliko je pitanje da li će to dati nekog rezultata. Ja opet kažem, skeptičan sam jako prema tome, ali šta će biti, vidjet ćemo. Dobro, gospodo, naravno podržavam vas u ovim ocenama o proizvodnji, ali čak i kad bismo nešto drugo izmislili što donosi dohodak, kao takav bila bi sreća kad bi to mogao da bude turizam, pa makar i ništa da ne proizvodimo, i to bi bilo dobro, ali to nije moguće, mi ne možemo. Nije moguće, nemamo obalu, nemamo sektora živeti. Naravno, da. On može da bude dobro, ali ako se nema proizvodnje, znači ne može da se ispuni ekonomija obima. Da postoji, slažem se. Ali uz to, ako mogu da dodam, samo evo, prodaje se zemlja još uvek na mala vrata. Sad čujem i pročita se da, evo, kao 2014. će se moći kupovati zemlja, pa će se kao produžiti do 2020. ili 2025. Eto, sreće da to tako bude. Jer ako to tako ne bude, onda ćemo na kraju biti svi nadničari u zemlji koje više nemamo. Čije ovce, toga i planina. Ona će da zabode svoju zastavu tamo gde bude kupio iz bilo koje zemlje. Irac, Hrvat, Mađar, ne znam ko, nije važno, zabode zastavu i praktično je on tamo gazda. Znači, ako budemo prodavali zemlju i ne budemo uspeli da izuzmemo zemlju i te
te resurse, vode i tako dalje, mi praktično ćemo ostati onda prava sir, to više nema nazad. Nema više nacionalizacija takvih. A ovo rekao sam već to dva, tri put, pekare, mlekare, toga će biti, otvarati, zatvarati, to sve može. Ali ako strateški, strateške robe, da tako kažem, zemlja, vode i tako dalje, to ako nam ode, onda tu teško može bilo šta da se uradi. Naš, jeste naša prednost ta poljoprivreda, ali tu se slažemo, mora se sistemski nešto uraditi. Jer ovako, ako se ne naprave sistemi, ovo tako parcijalno što neko radi 1000 hektara, neko 500, neko 50, neko 20, pa onda naprave se, ne znam, ovi rade jagodari, malinari, pa im ne napravimo ove hladnječe, pa to propadne. Znači, ako sisteme ne uvežemo, od tog posla nema ništa. Dobro, gospodo, pre nego što pozovemo i uvažene gledalce da nam se priključe, još jedno izuzetno pitanje, ako smo ga već podsticali u minulom toku razgovora, reč je naravno o Kosovu i o izborima koji slede. Gospodine Balaban, dosta je tu zanimljivih pitanja i vrlo oprečnih i suprotstavljenih stavova u javnosti. Naravno, najteže našim sunarodnicima koji žive na Kosovu, ali posebnu dinamiku celokupnoj stvari dao je i nedavni poziv gospodina Irineja, patrijarha Srpske pravoslavne crkve, da se izađe na izbore, odnosno da budem precizan i da citiram pošteno tu izjavu. Gospodin Irinej rekao je da bi bilo šteta da Srbi tamo gde su većina na Kosovu i ne konstituišu vlast, što iz jednog ugla zaista ovako objektivno, građanski posmatrano, nije ni malo izjava bez racija, bez logike i bez utemeljenja, ne ulazići sad u dnevnu politiku i u stranu. Da. Šta vi kažete? Pa, to što smo mi podeljeni ovde oko kosovskih izbora i oko toga kako treba da kreiraju svoju budućnost i sadašnja Srbi na Kosovu, to i nije toliki problem. Mnogo veći je problem što su oni tamo podeljeni, jer to je velika nesreća tamo. Velika nesreća tog naroda koji je od bombardovanja 99. godine izdvajan i guran u državu sa vlašću koja je kriminalizovana, neću ni pominjati na koji način. Dakle, vlast koju simbolizuje Hašim Tači, Srbi se guraju u tu državu. To je kulminiralo praktično u aprilu sada 2013. godine, kada je na neki način polulegalizovana ta država od strane naše vlasti i pitanje je da li bi neka druga vlast mogla drugčije da postupi. To je zaista pitanje za jednu drugu i širu emisiju. Ja samo konstatujem šta je bilo. Dakle, to je svakako bilo neprihvatljivo. Međutim, sada se Srbi nalaze na Kosovu u jednoj sasvim drugoj dilemi i u jednoj sasvim drugoj situaciji. Situacija je ovakva, da li da bojkotuju izbore ili da izađu na izbore, grade političku zajednicu i pokušavaju da ulazeći u parlament Kosova pritiskaju Tačija i albansku vlast na Kosovu da praktično izdisuju time tešnje veze sa Srbijom koliko Srbija hoće da im pomogne, a do određene mere Srbija hoće da im pomogne. Ili s druge strane da bojkotuju izbore, što delimično odgovara i Tačiju, da te institucije koje će se stvoriti, a nekakve će se stvoriti na osnovu glasova izbeglica ovde, na osnovu glasova nekih stranaka tamo koje imaju nekakve kontakte sa Tačijem, imaju nekakve veze, da dakle stvore tako slabe i labave institucije koje naravno će albanska vlast vremenom pokušavati da neutralizuje i ugasi. Pokušavaće ona i jake srpske institucije da ugasi, ali to će mnogo teže ići. To će mnogo teže ići, naravno. Tako da, zaista kada se pogledaju ti Srbi tamo, koliko im je teško i koliko sada razni partijski interesi, razni lični interesi
i tako dalje, i dodatno polarizuju. Najveća nesreća tog naroda je što je on polarizovan tamo. Što on više ne može sam sa sobom na osnovu raznih uticaja iz Evrope i iz Prištine i iz Beograda. To je najveća nesreća. I vi ste rekli izjavu patrijarha, ja bih dodao, patrijarh je rekao kad bi mogli možda, da najbolja rešenja su ili niko ili svi. Da. Ali pošto prosto i ne može niko, on je uradio ono što rade patrijasti srpski, ja mogu da kažem, poslednjih 500-600 godina od kad su Srbi pali u tursko ropstvo i delimično u Habsburgsko, dakle u stranim državama, vode svoj narod i kao odgovorni ljudi, a patrijarh Irinej je svakako odgovoran čovek, pokušavaju da stišaju strasti. Druga je stvar što razne političke opcije često traže da se crkva izjasni. Ima jedan drugi pol koji bi je gurnuo u zapećak baš da ništa ne priča. Ima jedan opet pol koji traži da se ona izjasni, ali kada se izjasni, samo ako njihovoj političkoj opciji odgovara, onda su spremni to da podrže. Ako ne odgovara, onda su spremni čak i da na neki način osude patrijarha. Tako da, a crkva prosto to ne može. Ona ovu polarizaciju, patrijarh, pokušava svojim savetom da neutralizuje, da je smiri. A to jeste posao crkve. To jeste posao patrijarha. I to jeste uloga patrijarha u našem društvu. I to su patrijarsi, kao što sam napomenuo, radili poslednjih 500-600 godina. Srbi su bili u ropstvu, bilo je tu niz nepopularnih stvari. Moralo se nekada smirivati preuranjeni i ishitreni ustanci. To su radili patrijarsi. Znači, to što je rekao patrijarh Irinej, manje više nije ništa novo. Nego, kažem opet, mnogo je uspaljena atmosfera i teško učesnici u toj atmosferi mogu da realno sagledaju patrijarhovu izjavu. Recimo, vlast podržava patrijarhovu izjavu ili odgovara, ali recimo kada se crkva izjasnila u aprilu protiv briselskog sporazuma, onda je vlast bila na neki način netrpeljiva prema crkvi. Još samo nešto da dodam za ovo. Ima ljudi koji su zaista iskreno razočarani izjavom patrijarha. Smatrali su da on, pošto je takva odluka crkve bila u aprilu, da on i predstavnici crkve neće izaći sa takvom odlukom. Ja moram samo ovdje da napomenem da uloga crkve je bila i u aprilu savetodavna. Crkva nije nosilac političkih procesa, ona ne odlučuje. Crkva je rekla šta misli. Političke procese kreira vlada Srbije. Znači, političari. E sada, crkva prosto primećuje, i to se vidi kroz patrijarhovu izjavu, dobro razlikuje situaciju. Dakle, mi više nismo u situaciji da biramo ili briselski sporazum ili ne. Mi smo u situaciji da kažemo onim Srbima da li da izađu na izbore i da stvaraju političku zajednicu, budu što snažniji, ili da im kažemo da bojkotuju. Patrijarh se odlučio za ovaj savet koji svakako treba uvažiti kao savet čoveka koji sigurno želi dobro tim Srbima. Zahvaljujem, doktore Babiću. Čuli ste moje pitanje. Kosovo. Pa ja mislim da je puno ovoga što se sad dešava na Kosovu iznuđeno i da je to prosto neko nasljeđe od više desetina godina iz prošlog veka, i sad je ostalo samo da se ovi vrući krompiri prebacili su se u ruke. Mislim da u jednom momentu i Dačić i Vučić su rekli da najviše što smo mogli, to je sad ovo. I verovatno je to tačno. Ono što u svemu tome možda nije dobro, ili ja bar mislim da nije dobro, je to što su ti ljudi sad, bar u startu, možda su se sad malo homogenizovali, bili podeljeni, pa ne znam, jedna opcija je demokratska stranka, druga opcija je, ne znam, ova stranka, treća opcija je, dok recimo to kod puno drugih naroda, evo konkretno i kod Albanaca, ne može da se desi. Znači, nacionalna opcija je ta koja mora, a kad se to završi, onda ćemo da se delimo. A kod nas, nažalost, mi se delimo, stalno se negde na nečemu delimo, i ja bi bio, kažem, verovatno je ovo sve iznuđeno,
Pa i u tom iznuđenom bi bio zadovoljan kad bi se oni mogli dogovoriti da to sada se izgura tako kako se izgura, s tim da mislim da je Dačić bio tu dosta određen i rekao ako se ne reše ovi koji su 40.000, ovi koji su ovdje po Srbiji, mi nećemo ići na izbore. Možda je to trebalo svi da podrže, možda ja i ne znam, možda i jesu podržali, ali znači, pa kad se tu dogovore da se tu napravi neki opšti konsenzus i da se kaže, e dobro, idemo sad na izbore, pa idemo svi na izbore, a onda ćemo u okviru tih zajednica opština ili kako će se već zvati to, onda ćemo da se delimo. A mi se prvo podelimo, pa onda ćemo ići na izbore, što mislim da je najgora solucija. Tako da, ako tako bude, mislim da to neće biti nimalo dobro, a ako ipak se naprave neke, ja stalno se zalažem za ovakve ili onakve sisteme, pa se tamo oni budu držali, to možda može u toj lošoj opciji, u krajnjim je to loša opcija, da ipak ti ljudi tamo budu kako tako podržani. I kako tako da imaju veze sa maticom, jer bez matice tamo njima života nema. Ja bih samo dodao. Izvolite, izvolite. Nije problem. Svakako će Tači ili bilo ko u Prištini pokušati da neutralizuje zajednicu srpskih opština. Tamo bila i najhomogenija. I svakako će oni biti u velikim problemima. A tu se može samo reći ono njegoševski, krst nositi vama je suđeno. Ali mislim da treba prihvatiti borbu u nekim realnim uslovima, jer bojkot izbora nije realan uslov, nije realan način. Šta posle bojkota? To je jedna državotvorna logika koja kaže sada po međunarodnom pravu i tako dalje i po Ustavu Srbije, Kosovo je u sastavu Srbije. To je sve tačno. Ali prosto rečeno i međunarodno pravo ovako kako znamo je nastalo u jednom trenutku postojanja dve velike supersile kao jedna vrsta balansa i tako dalje. Naravno, ono ima svoju dugu tradiciju kroz istoriju, ali i međunarodno pravo kreiraju jači. Sila Boga ne moli, ono što se kaže. Ja opet ponavljam, Srbi su 500 godina bili u ropstvu. Da li bi jedan pretekao da su stalno dizali ustanke? A oni su dizali često ustanke. Da su stalno dizali, da li bi jedan pretekao? Dakle, u tom smislu ne treba, iako su šanse male da se ta zajednica, da se razumemo, i kao homogena održi, ali ne treba se prosto predavati. A jedine šanse postoje ako se ona homogenizuje, što nažalost, kao što reče gospodin, što nažalost kod Srba je jako teško uraditi, jer to su takve polarizovanosti, takve podele, da se često čovjek prosto zapita ko tu čiji interes na kraju sprovodi. Jer ako vi vidite da recimo neke stvari odgovaraju i Tačiju i ne znam, neke grupacije iz Srbije guraju takve stvari, pa tu se zaista čovjek zapita ko je sad ovdje lud. Da li mi toliko ne možemo da shvatimo koji je naš interes? Da li mi toliko ne možemo da shvatimo da moramo biti jedinstveni, inače ćemo biti lak plen, ne samo sad Srbi na Kosovu, nego čitava Srbija. Suština penetracija zapadnog uticaja u našoj državi je naša nejedinstvenost, potkupljivost, korupcija, sve neke moralne osobine. Dakle, problem je u duhu. Sve neke moralne osobine koje uslovljavaju da se mi ponašamo tako da ovakav sistem pogrešan može da zaživi. Zahvaljujem gospodo. 22 časa je za 2 minuta, tako da moramo pozvati na trenutku uvažene gledalce da nam se priključe. Dame i gospodo, 021-662-3157, kao i godinama unazad, dobro poznati broj telefona, biće ispisan u dnu ekrana. Naši večerašnji sagovornici, pokrajinski poslanik Socijalističke partije Srbije u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, dr. Milenko Babić, i politički analitičar, istoričar Milovan Balaban sa moje leve strane. Kratak predah, imamo i anketu koju su kolege napravile na ulicama grada Novog Sada. Pitali su građane, ako se ne varam, da li sa izborima u Beogradu treba raspisati republičke izbore. Predah za marketing i vraćamo se u studio da čujemo prvog gledalca ili gledateljku koji su na vezi. 021 662 3157.
Da li sa Beogradskim treba raspisati i vanredne republičke izbore? Ne, ne treba. Ja sam za to. Pa, kratko rečeno, mislim da ne treba za mene. Oni neka raspisuju za njih, za Beograd, a mi kad dođe vreme, odnosno raspisaće se i ti izbori. Znači, ne. Ne? Zato što mi je Dolan rekao. Ne, ne treba. Pa zato što su ljudi izglasali tako i sad nek bude 4 godine i to je to. Iskreno vam kažem, ja se u politiku ne mešam, niti mi interesa. Pa ne znam, mislim da to nije pametno. To je bacanje para. Treba raspisati izbore. Ili ne treba? Da ili ne? Ja kažem da. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta. Hrkanje rastura porodicu. Konačno, mir u kući. Hrkanje rastura porodicu, mi rasturamo hrkanje. Emisija Ekstremi na televiziji Most, izvršni urednik magazina Vidovdan Milovan Balaban i pokrajinski poslanik Socijalističke partije Srbije u Skupštini Vojvodine Milenko Babić. Uvaženi gledalci su sa nama. Dobroveče, izvolite, koje sa nama slušamo. Dobroveče, pa treba sam samo da vas pozdravim i da kažem da je restitucija na Kosovo urađena pre 99. godine. Zna se da je 46. godine puno Crnogoraca i Srba protereno sa Kosova i da je uzeto jako puno i građevinskog zemljišta. Danas Albanci ne bi imali, bili većinski tamo, bar po teritoriji, što bi pripadalo tim ljudima da se to vratilo. Drugo, bojim se da Vojvodina ne prođe isto. Kod nas se jedino u Starom Bečeju radila restitucija. Poljoprivredno zemljište što pripada starim vlasnicima se prodaje. Tako da će i ovde biti, da, bojim se da ne bude što je Tuđman rekao, da će Hrvatska biti do Zemuna. Jer ako se to ne uradi, ako se ne vrati nama pravim vlasnicima, zna se šta nam se piše. Tako da mislim da se jako puno greši po tom pitanju. Laku noć i prijatno. Laku noć, prijatno i vama, gospodo. Čuli ste šta kaže gledateljka? Pa svakako, to je jedan opšti trend ulaska u države i ovladavanje državama i prostorima, dakle, logikom ekonomije i kapitala. Vojvodina bi zaista, samo bi dodao još plus, crkvena zemlja koja je postojala na Kosovu i Metohiji, da se to sve uradilo, bilo bi verovatno drugčije. Vojvodina ima specifična, nije isti slučaj kao Kosovo, ali delim strahove gledateljke da se mnogo stvari mora uraditi da ne bi došla u situaciju, pa možda čak i vrlo slično. Da se mora otvoriti, ako ništa, makar javna debata se mora otvoriti. Doktore, pružit ću vam priliku, samo da čujemo novog gledalca, pa ćete priključiti dva pitanja. Dobroveče, izvolite, ko je sa nama? Halo, dobra večer. Dobroveče. Pozdrav Višaj Kaša. Izvolite. Imala bi jedno, dva, tri pitanja ili ne znam ni ja, pokušat ću što kraće da i drugi dođu na red. Pozdrav vašim gostima i vama naravno i hvala doktoru Babiću što je rekao što sam ja jedan put s vama diskutovala, teško zemlji koja zemlju prodaje.
Jer teško svakom domaćinu koji dođe do toga da pređimo proda zemlju. Pređimo na pitanja, vreme ističe. Samo pitanje, kad će se pokrenuti pitanje da li nama treba Ministarstvo zdravlja koje ne radi ni za doktore, ni njima nije bolje od kako imamo to ministarstvo i ministarku koju imamo, a ni nama, pacijentima i bolesnicima nije dobro. I još jedno kratko pitanje, šta će biti ako strani mentori kažu posle izbora na Kosovu, pa šta hoćete vi, daj potpišite da je Kosovo republika ili država, pošto ste naterali vaš narod da glasa. Hvala vam, prijatno. Zahvaljujemo gospođi, pretpostavljam doktore da ćete reći nešto i u vezi sa ministarkom, ne zato što ste advokat, ali ne znam zašto bismo apostrofirali gospođu Đukić Dejanović, jer čini mi se da ovaj prošli ministar Milosavljević nije baš bio neka dika. Pa ja samo bih se vratio na crne vakcine koje smo pobacali za sjeveni. Ja bih se samo vratio korak nazad, mislim gospođa je u pravu, ali gledajte, šta je problem da mi i sada dobijemo tu zemlju, pogotovo što je kolega rekao vezano za crkve, pa jel ne daju nam. Ne zemlju, ne daju nam ni te crkve, mora ne znam kako da se dođe do njih i tako dalje. Znači, prihvatam da je verovatno bi lakša u nekoliko situacija bila da je restitucija urađena tada kako je trebalo da se uradi, a nije, ali nije urađena. Slažem se da je Vojvodina malko drugačija, a evo sad se tu vraća ta zemlja, bar crkvena zemlja se vraća. Ako dođe opet neki opšti trend da sad neko dođe pa kupuje ili ne da ili da, mislim da je Vojvodina ipak nešto drugačija. Ovde se slažem, ova ministarka je neuporediva u odnosu na Tomicu Milosavljevića čuvenog, koji svi su drugi oko njega odgovarali ili dosta njih je odgovaralo, a on koji je glavni krivac nije odgovarao. Direktorka fonda je bila u zatvoru, ne znam da li je još u zatvoru, a nemoguće je da direktorka fonda kupi vakcinu, a on je bio taj koji se pita. Ono što gospođa ne zna, to je da ministri se menjaju. Mi imamo, ja znam i ministarku, ali pogotovo znam državne sekretare, pogotovo Perišu Simonovića, i znam ovog pomoćnika Zorana Kovačevića, sa mnom je radio u Vetpromu u jednoj firmi 7 godina, to su izvanredni ljudi, vrlo stručni, vrlo, kako da kažem, okretni ljudi, ali znate šta se ne menja nikad? Ne menjaju se načelnici i oni drugi. Promenu ministra on ne može drugčije da razmišlja. On je takav kakav je. Možda bi trebalo kreirati malo drugačije pravilnike. Ja sam sad išao nekoliko puta u ministarstvo, prosto sa sekretarima državnim se lako dogovorim, s pomoćnikom se lako dogovorim, onda kad dođemo na teren sa načelnicima, oni samo kažu, po pravilu svi znaju, to ne može. I onda kad kažemo, meni se kosa digne na glavi, kad mi kaže prvo, pre nego što sam ga pitao, on kaže, to ne može. E kad mu kažeš, čekaj, ajde vidimo, ajde ovako, pa možda bi moglo, pa ajde da uradim. Znači, mislim da ova ministarka i ekipa oko nje je puno, neuporedivo bolja nego ono što je Tomica, koji je 4 puta, ja mislim, silazio pa dolazio. I evo čovjeka niko ne dira, ja mislim da će sad i u Svetsku zdravstvenu ili je negde blizu i tako dalje. Novi gledalac na vezi, dobroveče, koji je sa nama, izvolite. Dobroveče, Novosadjenka. Ja se ne razumem u politiku, samo znam da mi je svaki dan sve teže i teže. Ja sam penzionerka, humanitarni radnik, 13. godina. Ja bih samo želala da vas podržavam u svemu, i naše ministare i sve. Samo dok naše ministare ne mogu da svojom glavom razmišljaju i da svoja viđenje, jel kako bi se izrazila, da urade, dok im odgovore, diktiraju šta treba da rade. Djaba nama i milion ministara, ja mislim da ćete se to i vi složiti. A inače, svakom želim puno ljubavi, jer bez ljubavi nema ni naše domovine. Prijatno, laku noć. Zahvaljujem uvaženoj gledateljki iz Novog Sada. To je taj strani faktor o kojem ste strani faktor, mi smo država u najmanju ruku protektorat sa mnogim modelima meke okupacije koja je dubinska, znači
po mnogo čemu nezgodnija od one brutalne. Da. Po nekim stvarima nije, ali po nekim stvarima je nezgodnije. Samo bi se još vratio na prethodnu gledateljku, pošto je rečeno oko pitanja zemlje od gospodina Babića sve na pitanje Kosova. Suština priče na Kosovu je da Kosovo, kako ona rekla, ako budu izašli Srbi na izbore, a onda će oni kazati sad, pošto ste ih natrali na izbore u tuđoj državi, sad i priznajte tu državu. Sve ide ka tome da se ta država prizna, strani faktor nju priznaje, odnosno ona zajednica zemalja, prvenstveno atlantističke, NATO pakt i zapadne Evrope, koji su trenutno dominantni u Srbiji, oni nju priznaju već odavno i to nije ništa novo. S druge strane imamo zemlje drugih blokova, uključujući i Rusiju, koji ne priznaju, ali koji trenutno ne mogu da pomognu i sada. Mislim, duža je priča zašto ne može. To je prvenstveno politikom DS-a, dovođenjem Euleksa i tako dalje od 2008. do 2012. godine, rezolucijom 2010. godine gde je Kosovo praktično odustalo se od statusnih pitanja i prešlo se na tehnička pitanja u razgovoru sa Evropskom unijom. To su sve faze koje su dovele do ovoga, ali suština je, narod mora dotle da živi. Šta da radi da bi preživeo? To je suština. Mislim, ja generalno sam otvoren za sve opcije, ali prosto nek neko objasni šta narod da radi, da maše sa tim, ne priznajemo ili hoćemo ovo, hoćemo ono. Prosto mora da živi, to je dobro. Sve. Novi Gledalac na vezi, dobro veče, izvolite, ko je sa nama? Alo, dobro veče, Bojane. Ko? Ova zemlja u Vojvodini, to je socijalno državna zemlja koja se dodjeljuje ljudima koji rešavaju svoje probleme. Nisu oni donijeli u tu Vojvodinu tu zemlju, nego su dobili od države za pomoć. Prema tome nisu oni u pravu da prodaju tu zemlju. Ne mogu da prodaju zemlju jer su oni dobili tu zemlju za pomoć da rješavaju životno pitanje. Dobro, zahvaljujemo gledalcu, razumeli smo njegove... Pa razumio sam ja i potpuno se slažem s čovjekom. Zemlja je krucijalna, mi smo poljoprivredna zemlja, tu su nam šanse, što kažu političari, i komparativne prednosti na neki način. I ako ne budemo spremni, ja sam se užasnuo, recimo večeras sam čuo, ne toliko što je uvoz cigareta Hrvatskoj odopren sa benefitima koje je do sada imala na pritisak Europske unije. Da. Čekaj, zašto? I dokle? Mislim, jednostavno, sutra će, nekad imam utisak da nas ponižavaju, da nam lupaju čvrge, da prosto, eto, samo da pokažu da to mogu. Pa ovo je jedan od tih čvrga. Tako je. Znači, zašto sad Hrvatima, ne zbog Hrvata, nego bilo kome, dozvoliti uvoz cigareta po benefitima nekim, a mi smo naše carine i sve ono stavili u službu Europske unije i trpeli ogromne štete. E sad, hoće li nama dati izvoz šećera? Video sam ministra Ljajića negdje nešto je pričao oko izvoza šećera u Europsku uniju. Da li to hoće, da li to neće, pa će opet neko zloupotrebiti pa izvesti šećer od šećerne trske, uvesti nama, izvesti repu ili ne znam šta. To su opet neka druga pitanja, ali znači, ono za što se ja zalažem, zemlja i svi resursi, čak mislim da i u zakonu o privatizaciji ne može da se prodaje, resursi ne mogu da se prodaju neki drugi, treći član, ne mogu da se prodaju prosto protiv zakona i to je to, a čudi me da to niko ne pokreće kao problem i da niko ne kaže, čekajte ljudi, pa prodajete zemlju. Novi Gledalac na vezi, dobro večer, izvolite, ko je sa nama? Da? Halo? Čujemo vas. Izvolite, u programu ste. Samo da utišam ovako. Mislim da je bila emisija o Kosovu. Je li tako? O izborima na Kosovu. Niste utišali i pređite na stvar. Izvolite. Ili duplo ili ništa. Kratak predah za marketing. Vraćamo se u studio da
pružimo priliku. Evo, pre toga ipak da pokušamo. Halo? Pa ne. Pauza, reklame, vraćamo se u studio za minut. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta. Hrkanje rastura porodicu. Konačno, mir u kući. Hrkanje rastura porodicu, mi rasturamo hrkanje. Emisija Ekstremi na televiziji Most, dr. Milenko Babić, pokrajinski poslanik SPS-a i Milovan Balaban, politički analitičar. Pokušat ćemo... Dobro. Sada da čujemo gledaoce ili gledaoce. Dobro večer, iz Novog Sada se javljam. Htela bi doktoru Babiću da postavim jedno pitanje. Izvolite. Radi se o vraćanju zemlji ili restituciji. Belegiš, ako znate gde je, preko u Pančevačkom ritu, moj deda, jedan odaljni deda, imao je zemlju dobrovoljačku i kupio je dosta zemlje. Dragan Đilas, dok je bio, nije dozvoljavao da se vrati, navodno. Dokumentacija je izgubljena, njegova ćerka ne može da dobije dokumente da bi mogli da vrate zemlju. Samo toliko pitanje, šta može se tu uraditi? Bojim se da ja lično ne mogu puno da uradim, a s vama se slažem, ne vaša zemlja da se vrati, nego svačija zemlja treba da se vrati i možda je to jedno od rešenja, jer malo pre sam spomenuo da u zakonu o privatizaciji postoji, ne znam, treći, četvrti član, da se resursi ne smu prodavati, a resursi su valjda zemlja i voda, ako su ista resurs, to je. Znači, to mora država da reši, to ne može pojedinac da reši, država da vrati, zato se i zove zakon o restituciji koji i postoji, mora da se vrati vlasnicima ono što je njihovo, pa tek onda da se vidi šta sa ovom drugom zemljom. Za mene, ja sam rođen na jednom imanju, na toj sretno nesretnoj Labudnječi, i zato stalno o njoj i pričam. Jednostavno, ovo što je sad urađeno, ovo je katastrofa, ovo je kataklizma, jer jednostavno mislim da je puno tih imanja raznoraznih. Kod mene dolaze ljudi iz Bečeja, to što pričaju o jednom gigantu Bečeju, PIK-u Bečej, to je neverovatno. Svojevremeno su, kad je Nicović bio još vlasnik, valjda mu je to sad i uzeto, dolazili da kaže nemamo hrane za svinje, pa prodaju tu nazimad od 60 kila, jer nemaju čime da ih hrani. A cilni Bečej je mogao da hrani pola Vojvodine ili pola Srbije ili ne znam više koga. Znači, to su, jedino je, i to nigde niko i ne pita, jedino je PKB ostao da hrani Beograd. Što je, ja stvarno mislim da je to odlična stvar, ali treba neko da hrani i Novi Sad, a treba neko da hrani i Bač. Znači, zašto je bio problem da ta dobra imanja, prvo su njih počeli da prodaju, umjesto da se prodaju prvo loše firme. To je taj, malo pre smo pričali od te 2002. 3. godine pa do 2008. kad je gro tih stvari, tih firmi prodat. Mi smo imali odličnu semenarsku firmu Agrokop, sad mi Agrokopa nema, kupio je onaj Stanaj, posle su ga ubili negde tamo, ne znam gde.
jednostavno to su neke pare koje dolaze, pitaj Boga odakle i pitaj Boga s kojih destinacija, a ja lično mislim, da li se ja varam ili ne, da li sam u pravu ili ne, ne znam, da su to sve naše pare koje su razno raznim putevima i tokovima otišle, pa su ih ti koji su ih tako izneli, vraćali nazad i našim parama kupovali nešto za sebe i evo došli smo tu dokle smo došli. Imamo vremena za još jedno uključenje za večeras. Dobro večer, koje se nama slušamo vas? Dobro večer. Dobro večer. Neko se ubacio. Nije se ubacio, nego slušamo duplo. Vi ste smanjili to. Dobro večer, dobro večer. Javljam se. Dobro večer. Iz Mošurina. Da. Vi stalno pričate o državnoj zemlji. Mene interesuje. Otkud državi zemlja? Država ima zemlju, ono što su komunisti uzeli. Zemlja se uzimala 46. godine i 53. 53. je Milošić vratio zemlju. Tu nije trebalo nikakva dokumentacija, samo vlasništvo i ništa više. Da si vlasnik. Ovdje sad treba ovdje sad 40 tačaka da ispunite da bi vam se vratila zemlja. Dobro. Zahvaljujemo. 53. čak i Milošević bio mali, tako da mislim da smo nešto pobrkali, ali pitanje je, gospodine Balaban, otkud državi uopšte zemlja? Pa države imaju zemlju, pa čak i kad je nacionalizuju, kao što su to uradili komunisti posle rata, to vremenom postane državna zemlja legalno. Ali gledajte, stvar nacionalizacije je bila vrlo česta kada je dolazilo raznim mahinacijama ekonomskim do pljačkanja zemlje od strane privatnika. Tako da mi u sadašnjoj situaciji, kad spominjemo ove privatizacije, bi bili u najboljoj situaciji kad mogli to da nacionalizujemo, ali ne možemo. To je nevolja upravo zbog toga što Srbija je izgubila veliki deo suvereniteta i to prosto ne može da uradi. Doktor Rogić, ili imate još nešto? Isto ja mislim da, i nisam siguran da i ne može. Bez obzira na sve, ne može verovatno ono što su već stavili šapu na nju ovi stranci. A nisam siguran da ovo što je bar formalno u rukama naših, a mislim da je još uvek sve formalno u rukama tih naših koji su to preprodali. Čitali ste i slušali one lomove u opštini Odžaci, u Ratkovu i tako dalje. To se slažem potpuno da. S vama, da može, mnoge stvari mogu. Sigurno, da. Puno toga. Samo može. Treba dobra volja. Treba dobra volja, treba konsenzus, jedan lome se koplja oko puno drugih stvari, a mislim da je možda čak i sad pravo vreme da se taj deo koji je opljačkan, ja sam tu siguran, evo, jedan od modela sam pročitao, da može da se nacionalizuje hladno, da tako kažem, jer prosto i mislim da bi to pozdravio onako čitav narod, ali to treba pokrenuti u skupštinama i savezno i pokrajinskoj. Tako je. Slažem. Gospodo, nažalost, vreme je brzo proteklo, ali činjenica je da smo otvorili po mom skromnom sudu set tribinu najvažnijih pitanja u ovom trenutku. Tribinu. Naravno, gospodine Balaban, obećao sam da ćemo pružiti priliku da najavite sutrašnju tribinu koja se tiče jednog dela tema koju smo i večeras pokrenuli, pa ću vam pre nego što se odjavimo pružiti priliku da to učinite. Ja bih iskoristio, dakle, da pozovem sve Novosađane na sutrašnju tribinu u kulturnom centru ovde kod nas u Novom Sadu u 20 sati, dakle sutra, četvrtak. Tribina je baš delom ovome što smo večeras pričali, dakle Vojvodina, istorijski spin sa savremene perspektive, a gosti su zaista kompetentni da pričaju, dok je tribina debatnog karaktera, tako da će biti izuzetno zanimljiva. Moći ćemo da vidimo različite poglede na istoriju, ne bukvalno na istoriju, ali na perspektive i moguće rešenja i boljeg organizovanja pokrajine. Gosti su profesor doktor istorijskih nauka, poznati
u ovdašnjoj sredini profesor Končar Ranko i docent, profesor na pravnom fakultetu, doktor pravnih nauka, Slobodan Orlović. Dakle, sutra u 20 sati u kulturnom centru na drugom spratu izuzetno, siguran sam, konstruktivna rasprava na aktuelnu temu svih Vojvođana. Hvala vama što ste mi dopustili emisiju, to da kažem. Naravno, gospodine Balabanović, ćete imati tu priliku. Poštovani gledaoci, ukoliko ste zainteresovani da ovu emisiju pogledate u celini, a iz nekog razloga niste večeras stigli to da učinite, u kojoj su gosti bili dr. Milenko Babić, pokrajinski poslanik SPS-a i politički analitičar Milovan Balaban, preporučujemo reprizna izdanja ove emisije sutra na programu televizije Most, dakle četvrtak u 12.10 i u subotu u 5.30, a već od sutra pre podne na sajtu televizije Most i na YouTube-u, na tom internet kanalu. Ova emisija će biti prisutna na internetu, Ekstremi, Balaban, Babić, i u svakom kutku sveta moći će da se pogleda. To inače naši sunarodnici, građani sveta, čine iz sedmice u sedmicu. Svako dobro, vidimo se naredne srede. Vama, gospodo, još jednom hvala na konstruktivnom pristupu u ovoj emisiji. Hvala.